vakcinacija protiv COVID-a nije prestajala ni u jednoj opštini na nivou okruga. Podaci se slivaju do skoro, do pre mesec dana na dnevnom nivou koliko je vakcinisanih, ali pošto je broj vakcinisanih sve manji, mi smo nedeljno dobijemo podatke ponedeljkom za prethodnu nedelju i iz toga se vidi stvarno da je opao izuzetno mali broj se vakciniše, uglavnom trećom i četvrtom dozom, Sinopharm i Pfizer vakcinom. Ono što je bitno istaći da je vakcina stvarno dostupna, da je ima Sinopharm i Pfizer u dovoljnim količinama i domovi zdravlja će sami organizacijalno da se dogovaraju gde će ko da vakciniše, ali i do sada je bilo u opštinama Dimitrovgrad, Babušnica i Palanka pri domu zdravlja. S obzirom na mali broj ljudi koji se javi 3 do 4 dnevno ili uopšte se ne javi niko, mislim da će dom zdravlja Pirot u ambulanti Pazar, ako već nije preselio vakcinalni punkt sa zatvorenog bazena u dom zdravlja u ambulanti Pazar. S obzirom da smo mi na početku pandemije imali, svi smo bili osetljivi na virus, da kažem nula imuniteta. Sad već imamo kovakcinacijom veliki broj je preležao, praktično te podatke treba da se urade neke studije, da se vidi koliki je kolektivni imunitet i da se eventualno vakciniše određena kategorija ljudi, pošto je i klinička slika samog COVID-a, odnosno COVID infekcije, blaža u odnosu na početak. I to će se, da kažem, rešavati na republičkom nivou, da li će tako biti, vidit ćemo.